Imovine poteže uvek i pitanje ko nam je otac, a ko nam je majka. Ja sam se prijavila za emisiju DNK zato što sam pre 5 meseci od svoje rođene sestre čula da sam ja kopile, da nisam Predraga Stevanović ćerka. Rekla mi je da sam kopila šta ja hoću u Mirosalcima, ja sam kopila, ja nisam njegova ćerka. Ja mislim da je to samo iz pohlepe, iz ljubomore, zavisti, ne znam šta da kažem. Sestra, zet, koje, upleli su prste, onda su njemu svašta o meni ispričali. Šta hoće od mene, ja stvarno ne znam. Odrasla sam uz oca i školovao me, prema meni je bio okej, nisam nikad nikakvih problema imala sa njim. Poštovala sam ga kao oca i volim ga i dan danje ga volim. Iako se ispostavi da on nije moj otac, ja ga volim i patim mnogo. Jer nisam nikad imala nikakav problem. Milojka! Milojka! Otkopča se i kajš. Gde je Milojka? Da li živi ovde? Dobar dan, Milojka. Kod vas smo došli, kako ste? Dobro sam. Ste dobro? Nije nam lepo vreme, ali... A šta ćemo? Unutra ćemo, da. Mnogo vam je lepo dvorište. Šta će, trudim se. To vi sami radite? Da, ja i supruga. A kako on se zove ovo žuto? To mi se sviđa da kažem ja moje mami da mi kupi. Dan i noć. Dan i noć se zove, mnogo je lepo. I travnjak vam je divan. A šta vam je ovo ovde? Ukras, bunarić. Bunarić? Ali može to ono kao da se baci dinar, da se zamisli želja, da se ispuni? Ne može. A da probamo posle? Pa može da probamo. Dobro čuvamo priču, pa onda da ja probam da zamislim želju, možda mi se ispuni. Može. Može? Može. Hoćemo onda unutra, Milojka. Ajde. Jeste vi mesili? Da. Kiflice i ove vanilice, ali da? Da. To ću posle da probam obavezno. A ovo je slano? Slano, pereca. Što smo došli kod vas? Pa ja sam pozvala DNK. Zato što sam pre 5 meseci čula od svoje sestre. Rođene sestre? Rođene sestre, da sam ja kopila. Da ja nisam od Predraga Stevanović ćerka. Kako to sad, posle toliko godina? Ja imam 54 godine. A ona? Ona je mlađa ili starija? Ona je starija od mene. Starija. Koliko? 2 godine. Dobro, nije to nikakva razlika. 2 godine. Rasli smo zajedno, živele zajedno. Kako ste se slagale kao sestre u... detinjstvo i umanosti. Lepo smo se slagale, rasle smo zajedno. Jeste se vi ugledali na nju kao stariju sestru? To obično tako bude, tako i ja na moju. Pa, jesam. Ali to me, eto, 5 meseci traje ta agonija. Bila sam u Mirosalcima kod oca. Ona i zet i sin njen su došli. Sestra me je pitala šta ja tražim tamo kad ja nisam njegova ćerka. A kad je to počelo? Vi kažete pre 5 meseci, ali... To je počelo prošlog leta, ako mogu da ispričam to. Možete. Ja i moj muž, pošto moj otac ima šumu, uzimamo drva za zimu, spremamo. Tako se grejete, ne, drve? Da, drva i nešto uzimamo, suprug kupuje ugalj. Dogovorili smo se da idemo u šumu, jedna nedelja, druga nedelja, treća nedelja, oni nemaju vremena, ne mogu. Ja i suprug nađemo tu komšiju koji nam stalno i kad smo kupovali, ranije drva kupovali smo od njega, koji čovek ide po šumama, seče drva, zna sa time da radi. On vam pomogne? On nam pomogao, ja zovnem oca i kažem sutra ćemo da idemo u šumu, da jedna kola isečemo njemu, jedna da doteramo nama, nije problem nikad. Taj komšija je došao, znači sve je njegovo bilo, otišli u šumu, dotrali tati kola drva, nama kola drva, da bi moja sestra došla. Ali ja pretpostavljam, izvinite što vas prekidno, to je to tako od uvek bilo. Da vi idete u tu šumu, uzimate drva, donosite jeste, i ocu. Jeste, jeste. I spremala sam i cepali i strugali sve, da bi moja sestra došla isto to popodne, čula je koji je čovek dolazio, napravila kod oca haos tamo. Malte ne zavadila me sa ocom. Sad ja se izvinjam, ja moram tako da kažem, kako sam ja dovela čoveka u njenu šumu koji je njenom sinu rasturio brak. Ja ne znam, ja to stvarno ne znam, niti ja mogu da potvrdim. Ni da li on njemu rasturio brak, ni da li nije. A čekaj, vi znate tog komšiju već dugo, jel da? Kako sam došla, 15 godina sam ovde, ja tog čoveka znam i ja sa njim... Koliko on ima godina? Pa on je mlađi, mlađi je on od mene, njen je se sin razveo, da li je on bio sa njom ili nije, ja to stvarno ne mogu da kažem, ja to nisam videla, niti mogu da potvrdim, nekad i oči pogreše.
To ste upravo. I onda ona meni hoće da mi zabrani da ja sa njima komuniciram. Otišla je kod oca svašta, digla je tamo ona i zeti i svašta i kako sam ja dovela, jel smijem da kažem, švalera od njene smete snaje, koju je rasturio kuću, odvela u njenu šumu. Ja mislim, ako sam ja čerka njegova, da je to i njena i moja šuma. A vi nikada niste pre razgovarali o tome da se podelite, da oko imovine, šta je čije? I to ću da vam kažem. Otac je nas, znači krijući od maćehe, odveo isto na njeno insistiranje i zetovo. Odveo nas u Lazarevac, napravio testament. Sva njegova pokretna i nepokretna imovina deli se na nas dve. Kad je to uradio? Kad je deponovao testament? Pa to ima, možda ne znam, nije, možda ima 4-5 godina. A kako je napravio testament? Kod advokata? Kod advokata, potpisao se on i nas dve, u sudu sve zavedeno, overeno. Moj je zet bio kao potrčko za nama. A da li je on možda nakon toga možda menjao taj testament? Pa koliko sam obaveštena. Uh-huh. Da je on pokušao da to promijeni, da prepiše sestrinom sinu. Jel vi znate da je testament prvo oboriva činjenica, a drugo da kad god novi nema nastane, veze. Pobija onaj prethodni? Nema veze. Šta su oni radili, ne zanima me. Da bi oni oca poslali kod mene. Znači, 5 mjeseci nisu me zvali, nisu me tražili, nisam im trebala. To što, verovatno to što su htjeli da urade, nisu uspeli. Meni, ja ne zavisim od očeve imovine, niti mi treba. 20 godina sam bila u prvom braku udata, nisam živjela od očeve imovine, nego od svojih 10 ruku. Čime se bavite? Ja radim kao spremačica u osnovnoj školi ovdje u Junkovcu. Dobro. Ovdje sam 15. godina, ovdje u Junkovcu, sa mojim sadašnjim mužom, od kašike sam kućila ovdje. Opet nisam od svog oca i nikad. Sestra me je napravila lopovom, da sam ja pokrala sve očevo tamo. A kad počinje taj vaš razdor, da tako Eto, kažem to sa sestrom? Eto, to je počelo od tih drva. Od tih drva je počelo. Ali mora da je nešto bilo da ste primetili ili... Pa kad ste imali 20 godina i kad ste imali 30, nekako se zna... Uvek je se ona izdvajala i uvek je ona uzdizala njene, a moju decu nikad pomenula nije iz prvog braka. Ne, da ostavim ovog malog iz prvog znači, braka. Znači, vi imate decu iz prvog braka? Imam iz sina oženjenog i imam ćerku udatu. Ćerka mi živi u Valjevu, sin mi živi u Arapovcu. Ima svoju porodicu. Nikad oni ništa dedino uzeli nisu. A kažete mi, kakva je ona tetka vašoj deci? To ne znam, to moraju moje deca da kažu. To. Ja to ne mogu da kažem. Ajde sad malo oko oca vašeg. Kakav on odnos ima prema vašem lošem odnosu između vas dve? To je isto i to ne znam. I to ne znam, samo eto, poslali... Kakva je njegova reakcija bila, izvinite, na to, za ta drva u šumi, ajde da se za to sad... E, za to, ja sam otišla, jer smo se dogovorili kad su ta drva doterana, istrugana sve na panjiće, dogovorili se ja i moj suprug da idemo da pocepamo ta drva i da spakujemo. Međutim, ja kad sam otišla, moj otac meni rekao, ali pod njihovim uticajem, šta si mi, kaže, ćero napravila? Dobro, rekao, tata, reci mi šta sam ti napravila. Znači, ja sam čovjeka našla, platila, i za tebe, i za mene. Dotero, samo da isečemo, ne treba, ne treba, ne treba, idi kući, idi kući. I isto tad ja jedno vreme nisam išla. A kod vaš otac živi sa njom, je li tako? Ne, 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 on živi sa maćehom, sami njih dvoje žive. On i maćeha žive, a sestra živi selo do njega. Je li tako? Tata kaže tako. Ja sam otišla kad je on trebao da ide u bolnicu, on je mene zvao, otišla sam tamo, otišao je u bolnicu, non stop sam ga obilazila, da bi mi posle zet, kad je on došao kući, rekao i sestra, to tad kad su mi rekli kopile, napali me, šta sam ja tražila da idem u Mirosavljevce, rekao, mene je otac zvao da idem. Ja nisam otišla samo voda. Da li vam je otac nekad rekao da možda niste njegovi? E, to mi je rekao u subotu sad. Tek kad sad? Sad u subotu kad sam pozvala. Kad sam poslala drugu poruku da dođe DNK, ja kažem, tata, jesi ti siguran da ja nisam tvoja? Zašto si došao kod mene, tražiš me kad ste rekli da sam kopile? Koliko vi dugo imate maći, kako kažem, koliko su oni dugo u braku? Dugo su u braku, ja prvi razred kad sam krenula. A vaša majka šta je? Ona je umrla. Razveli su se i ona je umrla pre, ima 25 godina. A vi nikada ni od majke niste čuli, ne možete se setiti ne, u detinstvu? Ne, ili ne. Nekakve njihove međusobne razgovore možda ne, svi pominjete? Ne, da sam ja kopila. Kakav je njihov brak bio? Vaš otac i majka pokojna?
To ne znam, ja sam 3 mjeseca imala kad su se oni razvali. A, vi ste bili baš Ja sam bila mala, ne znam. Ali posle, mislim, oko posećivanja i šta je, znam, kakav majka je odnos bio? Majka je dolazila kod mene, obilazila me, dešavalo se i otac da dođe, u prvi brak gdje sam bila, oni su tad bili. Ne, ja vas pitam za dok ste još mali bili, pa ste bili sa majkom, a oni razvedeni, kakav je njihov odnos bio to oko vas kao deca? Kao razvedeni roditelji? Pa normalan odnos, normalno. Majka je se vratila u svoje selo, on je ostao tu. Nas je više baba odgajila nego... Nego i ona i on. Da. Znači i vi ste sada praktično šokirani sa ovaj... Da, to me je pogodilo. Sa tom činjenicom da vi jednom niste njegova ćerka. Ništa, a imate toliko godina. Mene ništa ne zanima. Ni njegova imovina, ni njegovo ništa. Ja hoću samo da znam jesam li njegova ćerka ili nisam. A da li vi mislite možda da je to baš sve zbog te imovine? Ne znam. Tako je kod nas u Srbiji. Ne znam. Stvarno ne znam. I ja sam to kad je on došao kod mene pitala, tata, ja sam zvala prvi put DNK, sestra nije dozvolila da se ide u njenoj kući, jer je on tad bio. Jel ti hoćeš da ja pozovem ponovo? Kaže, hoću, ja imam dokaz. Ja želim da mi pokaže taj dokaz da ja nisam njegova ćerka. A dakle, on sada kaže da ima. Tako je on meni rekao. A da zašto on vam nikada pre toga nije? Ne znam. To sam i ja pitala, zašto mi nisi rekao? Znači, ja sam život za njega dala. Trčala sam, vidjet ćete sad kad odete, klimu sam okupila, imam račun i za to me sestra napala da nisam ja kupila, nego ja imam račun, sve papire da sam ja kupila. Sebi klimu nisam kupila, dala sam njemu za kiseonik, bocu kiseonika, jurila sam, jedna nastavnica mi iz Beograda dala adresu i išla sam kad smo ga izvodili iz Beograda iz bolnice, svratila sam mojim detetom, kupili kiseonik, doterli, vidjet ćete kad odete, boca kiseonika. Ali ste sasvim sigurni da vam da nikada niste čuli da vam neko možda nekada rekao pa ti nisi njegova ćerka ili tvoja majka je, ne znam? Jesam, ali se ne sjećam, stvarno se ne sjećam. Bili prekoliko. Ne, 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 nisam bila mala. Niste bili mala? Nisam bila mala. Otišla sam kod njih, odnala sam im ručak i maćeha mi je spomenula da je krenula priča da sam ja kopile. A to je priča bila između oca i sestre. Ko je kome šta rekao, ne znam. Ja kažem, a daj mama batali, to nije to. Pusti, neću da slušam priče, računajući da od toga nema ništa. Da. I pre 5 mjeseci, prvo od svoje... Znači vi se tad niste, nije vas ni štrecnulo? Ne, tad ništa. Dok mi nije sestra i to je ovako učinila. Šta tražiš ovdje, ti si kopile, nema šta ovdje da tražiš. A kako se to dogodi među ljudima odjednom takav... Stvarno ne znam, ja stvarno ne znam. Ne znam i to me... Jeste znali da se posvađate pa da ne pričate ili da... Dolazilo je tu do tako nekih bez veze, ali nikad nije tako. Da. I ovo da vam kažem. Ja da sam saznala ovako nešto, da je meni moj otac rekao da je moja sestra kopile, ja to njoj nikad u životu rekla ne bi. Nikad u životu, jer mnoge stvari za njenu decu ja sam sakrila, nikad joj pomenula nisam. I to da je meni otac rekao da je ona kopile, znači otišla bi za mnom u zemlju. Ne bi joj pomenula, kao što je ona meni sa nekim zadovoljstvom to rekla. Da sam ja kopila šta ja imam da tražim. Ali ne znam zašto. Rekla mi je da sam lopov, da sam pokupila sve, da će da mi pošalje miliciju. Ja sam ovako rekla sestru, pošalji. Od podruma do tavana policija neka uđe. Ako nađe jednu očevu stvar da sam donela iz Miroslavljaca, slobodno neka je nosi. Dobro, meni je sad već negde ono na 90% jasno da mi ovdje radimo samo zbog... Praktično zbog imovine. Znači da je ovo problem imovina, da ona hoće sve za sebe. Ne znam, ali zašto me je nazvala kopiletom? Ja samo hoću... A ja verujem da vas to boli. To on shvatite 5 mjeseci. Ja noćas cijelu noć nisam spavala. Znači to je se urezalo one reči njene da sam ja kopile šta ja tražim tamo. Sad ćemo mi da uzmemo lepo bris. Mene samo zanima da li sam njegova ćerka, ništa više. Ako nisam, neka mi kaže čija sam ćerka. Samo me to zanima, ništa više. Sad ćemo to i da utvrdim. Milojka ne može više da živi u neizvesnosti. Rešena je da sazna istinu. Ajmo onda svi zajedno kod njega. Idete vi sa nama. Da mi lepo uzmemo bris, da porazgovaramo.
Ja ću da vam maznem ovaj jedan. Mogu? Može. Ajmo. Može. Idemo svi. Sad ćemo lijepo polako tamo da stignemo, vi ćete nas odvedeti. Jo, mac! Pa polako. E, a da i poprobamo, a? Da bacimo novčeće, pa da vidimo šta će da bude. Ajde. Ja imam ovdje sigurno jedan. Kako to beše? Okrenemo se ovako, jel da? Leđima, pa bacimo. Ajte vi, hoćete? Šta biste vi volili da bude? Zamislite pa bacite preko rame. Neka, ispunit će se sigurno. Bitno je da smo pomislili želju. Milojka vodi ekipu DNK do susjednog sela gdje živi Predrag. Šta mislite kako će da nas primi? Sad ćemo vidjeti. Jel nije prek čovjek? Nije bio, jel da? Ajmo mi odmah unutra. Jako hladno. Ja da sam njeno tu. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Smo vas probudili. Dobar dan. Natali. Predrag Stevanović, se rodila u Zajci. Pošta i Rosaljci. Drago mi je. Predrža ćemo da popričamo. Pitanja, kakav su postavite? Šta treba? Neću puno, ja ništa vama da postavljam, vi ćete meni malo da pričate. Molim. Šta budete htjeli da mi pričate? Jel važi? Važi. Eto. Vi znate zašto smo mi ovdje. Možemo da sedemo tamo u Veroviću, u Neveć. Možemo da je već. Reći. Tamo ćemo, pitanje. Ajde, gdje vi mislite da je bolje, ali mislite da je tamo bolje? Može. Ajde nas odvedite. Ajde, da uvera. Ajde. Sada u tome. Ajde. Šta držite tu u ruci, šta vam je to? Što držim? To što držite u ruci, šta vam je? Pa da, hvala Bogu. Ne znam, nije te čuo. Jel mogu da pogledam ja? Volite. Jeste htjeli to da mi date? A, vojna knjižica. Molim? Vojna knjižica. Vojna je, da. Vojna knjižica. Dobro, gdje vidim da ste služili vojsku. A? A što ste mi ovo dali, da vidim? A, da povedam kad sam bio, od kad dokle. A ja ću vam drugo reći. Otpušteni ste 64. 26. Ja sam bio u armiji. Posle 20 dana njena je majka došla mene u posetu. Kad ste vi otišli u armiju? I ona bila ostala u drugom stanju, prije toga nego što je došla kod mene, da potvrdi kao da je to moje dete. A ja garantujem i okom i glavom, dovde da mu sjeće, da ona nije moja čerka. A kako to tek sad, pobogu? Molim? Kako to tek sad, posle 50 godina, što kažu da niste? Pa to niste... to. Ja to tražila. A jeste li vi njoj ikada rekli ja nisam tvoj otac? Pa nisam nikad. A što? Pa eto, pa sad je ona tražila nešto, šta je tražila, ne šta je tjela, ne znam. Pričajte mi, kako je to bilo između njene majke i vas i zašto to ona odjednom sad nije vaša ćerka, a ova starija jest? Pa ne znam kako je bilo. Ja sam očao 20 septembra u armiji. Dobro. Ona je posle 20 dana došla kod mene u posetu. Pa dobro, ali vi ste već bili u braku. Jesmo bili u braku. Jesmo bili u braku. Dobro. Jesmo. Ali što je ona došla za 20 dana? Pa da vam kaže da, da je u drugom stanju. To je ostala u drugom stanju sa kim ja to nisam upoznat, nisam interesuje, ko je nije, bato, nije važno. Ali ona je bila ostala u drugom stanju. Kad došla kod mene da potvrdi, kao da je to moje dete. A je li bilo to među ja mama? Ja gledam da to nije moje dete, ona. Drugo ništa nemam da pričam. Ali vi ste njoj 54 godine bili otac. A? Vi ste njoj 54 godine bili otac. Jesam, normalno. Normalno. I gledali ste ko svoje dete. Ali vi ste sad zaključili da to nije moje dete. Ni po jednoj točki.
ni po mislima, ni po ponašanju, ni po čemu. Ja je ne priznajem. Ja mogu ja za svoju ćerku. Kako ako nosi vaše prezime ona? Jeste je dali prezime vaše? Molim? Jeste je dali prezime vaše i kad se rodila i na sebe ste je prijavili? Ja sam dao. Vaše prezime? Kome? Pa ćerki vašoj. Pa kako ne uzela prezime kad se udala? Prezivala ste ono dok je bilo kome... Pa to imala je vaše prezime sve dok se nije udala. Znači tad vam je bila ćerka. Sad nije. Ja, jeste. Pa li jeste ili nije? Bila je ćerka, se je priznavala ćerku. Ali više nećete da je priznati. Sad ricu, ali ona je tražila sama sad. Taj ali znate zašto je tražila? Kako je dade svima, sve drugima, njoj ništa. A znate zašto je tražila to sada da mi pa, dođemo da se... Ne znam zašto, nema pojma. Pa zbog njenog odnosa sa sestrom, sa vašom starijom ćerkom. A šta imala sa sestrom rođenom? Pa ne znam, nešto su se posvađale oko toga, da li su... Pa mene da nije te druge ćerke moje, junuka. Ja bi do sada, možda prije 10 godina bi bio u one strane. Moje 10 godina bračnu vodu. Nije vas ništa, nije vas gledala nikad? Ne. Gledala je dok je mužila moju babu, dok imala da muze, pare, davala je sve što je želela. Dosle je bila dobra. Čim je to prestalo da više ne daje, ona je prekinula odnose. Ni te dodi, ni to bilazi. Ne, baba nepogreda. Nemo ti ide? A pitali ga zašto? Da je došla jedna put, ovo biće. Jednog došla možda jedna put. Evo, ja ću da vas pitam zašto. Zašto ona više ne dolazi? Molim? Zašto više ne dolazi? Pa ne znam, pitati nju. Ne znam, zašto. Zašto ne dolazi ti više? Pa zato što... Pre 5 mjeseci ovde, baš ovde, ta starija ćerka njegova, znači 10 godina sam dolazila, žute banke od maćehe uzela nisam. Troje dece imam, u svi troje da se zakune. No, da mi maćeha, žute banke... Tata, zakuni se u nas dve da sam ja uzela. Zakuni se u nas dve, okreni se. Zakuni se da sam uzela od nje. Ajde da malo, da se smirimo malo. Ništa. Ovde mi je sestra rekla šta ja tražim kad sam kopile. Ona, zet i unuk. Unuk je ovako činio. Da vrati šta si uzela. Kaži mi Dejane šta sam uzela. Jesi kopile. Kako to možete da kažete? Sad, tih 5 mjeseci je čerka, zet i unuk ovdje kod njega. Tih zadnjih 5 mjeseci. Do tad. Vidiš da su njoj rekli da ne smije da kaže ništa. Da ne smiju da uđu kod nje. Ja sam im okrečili, sređivala, sve hranu vukla, 40 stepeni, sav komšiluk može da potvrdi. E ovih 5 mjeseci ga oni gledaju, zato što su mene isterali. Čekajte da ga ovaj... Je li vam dobro? Ništa. Je li vam dobro? Priča je završena, s tobom nemam ništa. Okej. Okay. Danas. Samo da znam jesi mi otac. Neko zna da te ne priznaš ćerku. A šta vi to... Prori mi propis da ti nisi moje dete, ni voli cito. Jeli, dede kaži mi, kad je mi... Daj, stani. Neka se... Stani. Da damo krv. Stani, evo sad. Sve pristaje. Čekaj, stani da te pitam ovo. Jel se sjećaš kad je mama bila u bolnici u Beogradu? Jel se sjećaš šta je Milina napravila u bolnici? Jel se sjećaš? Evo imam svedoka Dragu Soku. Kad si rekao, čija je sunce i jebem, ona nije moja čerka. Sad odjednom ispada, nisam ja tvoja čerka. Jel se sjećaš kad nije tela u sumeć za svrat, jesi tad rekao? Ona nije moja čerka, na koga je? Jesi li rekao, pa reci mi? Rekao sam i... Ti si nas dve zavadio, tata! I sad ti, ne poriče. Kod nje pričaš jedno, da. Kod mene pričaš drugo. Ne. Ti si nas zavadio, lično ti. Ja lično, dobro. Ti lično. Ne, tvoj mozak je zavadio. Ne. Tvoj mozak. Ne. Evo Lilu. Sad hoćeš da budem ja. Nije tačno. Sam ja, sam ja. Nije tačno. Žena nad ženama. Isterali ste me. Jel vidiš se? Pre pet mjeseci ste me isterali odavde. Jel te dovezu unuk da kažeš da sam napravila račun 900 dinara? Račun 400 dinara. Zato što je podigao kredit njemu da uvede parno grejanje. Sve, neću da pričam više ništa. Ko ti je kupio klimu? Ćuti.
Reci! Kažite me! Ko je kupio? Koliko sam ti knjiva dao? Sačekaj, šta sad to pričaš? Koliko sam ja tebi života dala? Da. Koliko sam ti života... Ko ti je kupio klimu? Reci! Ko ti je jurio bocu kiseonika? Da nije bilo mene, ne bi je nimo. Ajde da uzmemo bris. Jel može? Da uzmemo ovo pa da proverimo. Ajde. Pa šta vi to, gospodine, sve imate što ima da se deli, pa je ovakva frka? A jeste vi pisali neki testament? Zašto, za? Pa da delite čerkama šta imate. Da delim? Da. Ne delim ništa još, to sam živ. I će ne delim. Kakav vam je odnos bio sa ženom vašom, bivšom, sa majkom vaših čerki? Sa njenom majkom? Jest. Bez dvobi odnosima. A čim sam ja hoću u armiju, posle 20 dana, ona je prekršila pravilo, tamo našla je druga, zapračita košvalera. Ja sedim ovdje kada u sobi, ona, teća smena, ne ilazi tu, ona izlazi, da se čekiva da proti švalere. Kakva je ona bila? Opišite mi njihovu majku, kakva je ona bila? A? Vašu tu ženu, opišite mi je, kako se ponašala, kakva je bila? Pa normalno smo našli, normalno. Poslije jedno vrijeme, malo poslije. Zato što je se izgubila bila. Pa čekajte, je li bila normalna ili je sačekivala švalere? Pa bila normalna. A to je normalno da sačekuje švalere? Pa ne znam ja baš. Meni nisu tako rekli. Pa meni nisu rekli da je to baš tako normalno da sačekuje švalere. Dobro, to je druga tema. Znači, vi ste sumnjali da ona vas vara, vi joj to oprostili, vratili se njoj, bili još malo u braku i razveli se. Vazme zbog djeca, zbog i da nije odgovali djeca. A da bi bilo, ona nije dala iz toplosti. Niste ponašali, niste povratila, nego je terala i dalje kera. Znači ništa toga. Ja to nisam ovo trpim, ja sam je lepatero. A vi ste posle ponovo oženili i sad nije vaša čerka? Ona sad jem nejam djece. Ona je odgajila ovu čerku i onu stariju. A nije baba odgajila njih? Pa baba i sad jem u skopu bile zajedno. Ali ona je gledala lijepo ova žena. Treba reći dušu. Aj kažite meni sad, jel stvarno nije vaša čerka? Da li to stvarno mislite ili se nešto ljuti na nju? Nije moja čerka. Ni po jednom tački. Jel niste nešto ljuti na nju, pa zato to tako kažete? Ništa nisam ljutio. Nego nije moja čerka. Pa malo mi to čudno posle toliko godina. Evo, preće se po tim nalazima. I po krvi je, kada treba da damo i krv. Ne, ovo je dovoljno za ovaj... E, to je pokazni, pa će neće. A dobro, kažete vi meni, ako donesemo rezultate, a u rezultatima piše da vi jeste njen otac, šta će biti? Šta će biti? Da. Šta može da bude? Ne znam, vi mi kažete. Šta da bude? Kakav će odnos da bude? A? Kakav će odnos da bude vaš prema njoj? I dalje, ja ju ne priznajem. Čekajte, a mi donesemo rezultate da je ona vaša čerka. Da više mene ne treba. Bez obzira kako da ne stane. Ona je samo završila posao. Pa to meni deluje da onda baš i nema puno veze jer vam čerka po krvi ili nije, vi nju jednostavno... Djelo je slatko, da. Ništa, ne bih vas više zadržavala, odmarajte, vratite se, spavali ste, pa kada dođemo sa rezultatima mi ćemo vam doneti. Jel važi? Svako dobro. Svako dobro vama. U Centru za genetiku DNK najpreciznijim metodama utvrdit će da li je Predrag Milojkin biološki otac. Dobar dan. Kako ste mi danas? Biće bolje. Hajdemo unutra pošto pada kiša da... Valjda ovo kuće neće. Ajmo. Da stanemo ovde, da se sklonimo od kiše. Hoćete vi ili ja da pomoću? Jel tu on? Trebalo bi, jel da? Javila sam. Nema ga. Probamo ovde možda. Ja ne vidim ništa, nema ga. Nije tu. Da ga pozovete? Ajde ga pozove. A gde bi mogao da bude? Pa nigde nije išao, jedino kod lekara, ali ima kući sve. Svi su zbunjeni jer nisu očekivali da Predraga nema kod kuće.
sve je bilo dogovoreno. Šta kaže tata? Stiže, otišao je do Lazarevca. Hoće brzo? Hoće. Dobro, s kim je otišao, vam rekao? Sa unukom. A sa unukom? Ne znam zašto. Javila sam mu da bude tu. Aha. Pa dobro, doći će, to nam je najvažnije. Hoće. Kako se vi osjećate danas? Loše. A šta mislite, kakve vam rezultate donosim? Ne znam. Ne mogu da mislim ništa. Pa li vi verujete da ste vi njegova ćerka? Pa ja verujem. Sad vidjet ću. Jeste imali neki kontakt sa sestrom? Jeste se čuli od onda? Ne. Nemam. Nije vas zvala? Ne, nemam ja sa njom nikakav kontakt. A on? On me zvao jedno večer. Mhm. I rekao mi da ja ostavim Panteliće na miru, da im ne dižem više pritisak. Ja sa njima nemam ništa, niti ih zovem, niti se čujem. Jedino ako je problem bio što su me pitao narod, sretao mi i pitao jel dolazi, jesi zvala DNK, jesu dolazili. Rekla sam da jesu, da me zanima jesam li njegova ćerka ili nisam. Da. Ništa više. Vi želite da sačuvate uspomenu na majku, jel da, kroz ovo? Jeste. Tu je ona prvo, pa onda ja. Znači, vi sestru niste zvali, ona nije zvala vas. I ne želim da je zove. A li vi mislite da ovi, oni njega, da ta, ajde da kažem, huškaju sad, da vi njih okretirate, da ih uznemiravate? Da su oni to njemu rekli. Da. Da ja njih uznemiravam i maltretiram i zato me on i zva. Ne znam. Više ne znam šta da mislim. Meni bi draže bilo da smo snimali u vašem onom lepom dvorištu. Pa šta će? Ali nije ni ovdje, ovdje je ovako uredno i lepo i... Jel da? Jeste. Tako mi nekako deluje kao da ste to nasledili od svog oca. Jesam. Tu urednost i da znate se bavite. Jesam. Svećem i dvorištem. Ne, neću da vas pitam šta ste zamislili prošli put na bunaru, ali mislite da će da se ispuni ta želja? Pa ja se nadam. Reč po reč, vreme prolazi, a Predraga još nema. Dobar dan. Dobar dan. Evo došli ja sa rezultatima. Kako ste? Gde ste bili? I u Lazarevcu. Šta ste radili u Lazarevcu? Imao to oni posle u banku. Imao para. Aha. Pare. Je li ima para? Pa ima para. Kaj šaša. Danas samo penzioneri pare u Srbiji imaju. Jel da? Hoćete da se sklonimo malo sa kiše? Da ne kisnemo? Ja u sobu. Meni će frizura da se pokvari. Ajmo, ajte i vi s nam. Ajmo. Ja vas čekam, čekam, vi nikako da dođete. Mi nismo hteli da ulazimo dok vi ne dođete. Kucali, nema nikog. Kako ste danas? Kako ste danas? Jeste bolje? Bolje, malo. Dobro. Bolje se i čujemo. Jel da? Hoćemo da sklonimo mi ovo... Da sklonim ja ovaj nož malo. Ne boj se. Bezopazan je. Bezopazan je nož. A kakva je ova situacija? Je li ova situacija opasna ili bezopasna? Ova situacija sa vašom čerkom i između sestara, je li ona opasna? Je li opasna to situacija? Opasna. A što? A što je to tako? Pa ne znam ja, ona zna. Ja sam donela rezultate. Da, hoće da bude ona šerif. Šerif da bude, glavna. Pa li može ona da bude glavna? Pa ne znam, pokušava. A mene ne može, ja imam gazda. Ja sam sad za gazda. Ja ne može da gazda niko. Jel da? Ja sam čula da ste vi radili u rudniku. U rudniku? Da. 20 godina. Jel to težak posao? Da, ima težak nego u zemlju raditi u zemlji. Jel da? Na kamen i na uglje. Šta ima težeg posla? Težeg posla nema. Od rudarstva. Najteži posao. Hoćete vi da čitate rezultate ili... Pa, možda čujem. Da ja pročitam. Pa dajte vi, ja ne vedem šta. Ja ne vidim. Sva ne vidim. Hoćete vi? Ne, pročitajte vi. A što ne biste vi? Nisam naočare ponela za... A nemate za... imate za čitanje i za... Aha, dobro. Nije nikakav problem. Ja ću vama svakako pokazati, mislim, da vidite, jel? Čitam vam samo ovo mišljenje. Mišljenje samo čitam. Na osnovu dobijenih rezultata, jel me čujete? Čujem. Dobro.
Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Predrag Stevanović jeste biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Milojka Simić. Vi ste njen otac. Ja. Evo, vi ste njen otac. Ali to je samo ovako otac. A inače, ja sam bio u armiji. Ali vi ste njen otac. Bris kaže da ste vi njen otac. Ja, dobro, otac sam. Biološki. Ovako, ovako. Ne, biološki otac. Inače, pravi otac nisam. Ne, znate šta znači biološki? Znači pravi otac. Ne onaj koji je odgajio, nego onaj koji je napravio. Ja sam odgajio. Ne, vi ste njen biološki otac. Razumete me? Ja. Pravi otac. Pravi. Možete da budete sigurni da je vaša supruga bila vama verna. Vaša verna. Pokojna supruga. Verna? Verna, da. Evo, vi ste njen biološki otac. Pogledajte čerku. To ne može da verim. Pogledajte čerku. Evo, pogledajte i vidite da li vam je čerka. Pre došao ko mene valio post 20 dana. Ali to nema veze, evo papir kaže da je ona vama bila verna. Verna bila? Da. I da je žena koja sedi pored vas vaše dete. To nije tačno. To je zapravo. A što je ne pogledate? To nije tačno. To ne priznajem. Ne priznajete ovaj papir? To ne priznajem. A šta bi vas ubedilo da ona jeste vaša ćerka? Šta vas može da ubedi da ona jeste vaša ćerka ako ovo ne može? Možeš da se rodi dijete u petom mjesecu? Evo vama da vidite. Može. Ja ne znam da li možete uopšte tim naočarima, ali u svakom slučaju papir ostaje kod vas, pošto ste nas vi zvali, tako da vi možete to da... Jel može se rodi dijete u petom mjesecu? Ne znam, ali... Ako može, u redu. Ja čitam, pa... Može kod vas, u redu. Verujem u ono što piše. Kako se osjećate? Očajno. Jel biste ga zagrlili sada da mu kažete, tata, ja sam vaša ćerka? Ne, on me ne priznaje. Ja sam bio u armiji. Posle 20 dana njena je majka pokojna došla ko mene 1000 km prešla. Već je bila začunila vode, pa došla kao da overi. Kao da je moj dete. Pa evo, vaše je. A? Pa vaše je. Pa vaše, moja ili? Nije moje, vaše je. Nikako. Nikako. Ali, gospodine, peti mesec, deveti mesec, 11. mesec Georgina, ovi rezultati su 100% tačni. Znači, ovi rezultati kad se rade na ovakav način su 100% tačni. Tu nema greške. Tačni. 100% tačni. Evo, da. Možete da proveravate koliko tako, god hoćete. Da, tako u redu, a neka bude. Neka bude. Ajde. Nemojte vi meni neka bude, ajde. Nego vi ćete da mi učinite nešto. Pa reci. Da mi učinite nešto. Da je pogledate. Šta radim? Da je pogledate i da je kažete ćerko ili... Ne da mi. I? Šta vidite? Jel vidite svoje dete? Vidim. A što je ne zagrlite? Vidim je. Jel vas to neko slagao? Ko vas je slagao da ona nije vaša ćerka? Narod ga slagao, rekao da je moja majka kurva. Moja majka se sad prevrće u grobu. Jesmo ispravili mi sad tu nepravdu? E, to sam htjela, da skinem ljagu sa moje majke. A da i probate... ceo Mirosaljac da vidi šta je moj otac, da ja nisam njegova ćerka, da pogleda ovaj rezultat. Šta će reći vaša sestra sada posle svega? Ne znam. Ništa više, mene je samo to zanimalo. Za mene je... Ne mora to da me prihvata. Gospodine, vama ovi rezultati ništa ne menjaju. Ništa neko te. Za mene ne priznaje rezultate. Jel mogu ja da kažem nešto? Može. Od danas... Ne priznaje. Ja sam za mojeg oca, za moju sestru i za njenu familiju mrtva. Danas su me oni sahranili. Oni su me danas sahranili. Ne postojim više za njih. Ko će vas da ubedi u bilo šta?
Šta ste bili u vojsci? 63. Ne, ne, šta? Šta ste bili u vojsci? Šta sam bio? Da. Vojnik, običan. Običan. Ja sam mislila ste neki general običan bili. Molim? Ja sam mislila ste neki general bili. Dobre, hvala ti na komplimentu, hvala ti na komplimentu. Tako ste mi odlučni. Pa ne, govorim istinu. Ja sam vam sad donela istinu, a vi dalje u nju ne verujete. Ne verujem. Pozdravim sa vama. Hvala, hvala vam. Vi prespavajte pa vidite da li su rezultati dobri ili nisu, ili važi? Važi, važi. Ili mi obećavate? Važi, obećavam. I kad budete gledali isto? Da. E. Ona je vaša ćerka. A? Ona je vaša ćerka, da znate. Ja. E, nemojte da zaboravite to. Aha, dobro. Ajde. Hvala. Ništa, ja sad idem. Dobro, ajde. I ako me ti ne priznaješ, ja sam tvoja ćerka. Dobro. Dobro, ćeri. Doviđenje, prijatelj. Nemaš nikom obaveze prema tati. Redve. Rekla si. Pozdravljam vas. Imate sad taj papir, pa... Hvala. Ako vam to nešto znači. Mnogo mi znači. Sad ću da ih tužim za ljagu što su me... Da skinem sa mene i sa moje majke. To ćete da radite? To ću da uradim. Prvo sestru, pa onda oca. Jel mislite da će vam to pomoći? Ne znam. Ali pokušat ću. Dobro, sad imate rezultat, vi bar verujete da je taj rezultat. Ali isto, ponavljamo, danas, znači, sestra me je moja i otac sahranili. Ne ja njih, nego oni mene. Za njih više ne postoji, znači, mrtva sam za njih. Šta ćemo sad sa tom imovinom i sa svim? Ništa mi ne treba. Jel im prepuštate sve? Ne treba mi ništa. Samo me zanimalo je da vidim ja sam njegova ćerka ili nisam. U svakom slučaju, hvala vam puno. Još jednom, prijatno. Nema na čemu. A vi pokušajte malo da se smirite i da... Neka vam je to bar neka satisfakcija. Ništa. Pozdravljam. Hvala. Prijatelj.